Dame i gospodo, ja ću postaviti pitanje Aleksandru Vučiću, predsedniku vlade i predsedniku Republike Srbije. I moje pitanje je da li je konačno shvatio da se ne može sedeti na dve stolice. Ja vidim da danas i juče u večernjim satima mnogi iz vlade nervozno reaguju, pa kažu kako je navodno američki diplomata Brian Hoyt Lee napao Srbiju. Napao je Srbiju tako što je rekao da niko ne može biti balansero i da ne može sedeti na dve stolice, pa izigravati prijateljske odnose i sa Ruskom federacijom i sa sa jedne strane i Evropskom unijom i Sjedinjenim američkim državama sa druge strane. A to je upravo ono što Srpska radikalna stranka govori godinama i Aleksandru Vučiću i pre njega onima koji su takođe mislili da mogu na dva koloseka, da mogu da izigravaju Josipa Broza Tita, bilo je takvih ideja i u Demokratskoj stranci Srbije, kao možemo mi sa svima, mi ćemo biti istok zapadu, a zapad istoku. E, to međutim ne može. I Brian Hoyt Lee je samo jasno i glasno rekao ono što i svi drugi američki zvaničnici jasno govore na susretima sa državnim vrhom Republike Srbije već godinama. Međutim, sad je valjda on na nivou na kome se može napasti. Zar mislite da je Michael Pence rekao nešto drugačije? Da je ovo nešto što je samostalna misao Briana Hoyta Lee-a? On je valjda neki važan šraf u američkoj administraciji, pa je on sad izmislio toplu vodu, odnosno on postavio Srbiji neki uslov koji drugi inače ne postavljaju. Naravno da to nije tako i to jeste suštinsko pitanje u Srbiji. Da li ćemo konačno otvoriti oči? Vama Amerika poručuje da uslov za ulazak u Evropsku uniju nije samo odricanje od Kosova i Metohije. Da to nije samo sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Vi morate voditi politiku, imati jedinstvenu politiku sa Evropskom unijom, a kako on kaže, odlični primjeri su Hrvatska koja je Evropsku uniju stavila iznad svega i Crna Gora koja je to takođe pokazala kroz ulazak u NATO pakt. Drugim rečima, upravo to su uslovi koji se očekuju od Srbije. Nemojte misliti da će Srbija moći da prođe bez ispunjenja tih uslova, jer Evropska unija očekuje da zemlje kandidati vode jedinstvenu i politiku spoljnu, ali i odbrambenu politiku. To je nešto što je, ja mislim, potpuno očigledno i potpuno jasno. Da li će neko konačno reagovati na to uplitanje i to što oni tvrde da Srbija otvoreno se mešaju u naše unutrašnje poslove i kažu da njima nije jasno zašto je potrebno da Srbija ruskim predstavnicima u Nišu da diplomatski status. A što bi to njima pa moralo da bude jasno? Evo, kaže Vulin, ukidaju nam pravo da mi odlučujemo. Pa odakle vi mislite da vi imate pravo da odlučujete? Da su Amerikanci svoju spoljnu politiku vodili tako što su puštali da svako o nečemu odlučuje. Pogotovo države koje ne smatraju beznačajnim i banana državama. Pa zar mislite da bi oni danas bili tu gde jesu? Ne, njihova se spoljna politika upravo i temelji na tome da oni odlučuju, a da drugi sprovode. I to je ono što se očekuje od Aleksandra Vučića. I mene čudi da on, pa evo makar i u jeku ove rasprave o spomeniku koji se diže Zoranu Đinđiću, nije shvatio kako prolaze oni koji misle da mogu da sede na dve stolice, koji misle ili pomisle u trenutku da mogu nešto da odlučuju, jer teško onome za koga Amerikanci pomisle i procene da im je vredniji mrtav nego živ. Dakle, Srpska radikalna stranka još jednom pita predsednika vlade i Republike Srbije Aleksandra Vučića da li je konačno shvatio da se ne može voditi politika sedenja na dve stolice, već da se konačno mora opredeliti da li će se Srbija okrenuti Rusiji ili
odreći se nacionalnih interesa i okrenuti Evropsku uniju. S tim...